Nakon otvaranja objedinjene rasprave o 25 tačaka dnevnog reda, poslanici opozicije izašli su iz svojih klupa te zvižducima, galamom i lupanjem pokušali da obustave rad parlamenta. Kako su najavili, dok ne dobiju odgovor od nadležnih o hitnom raspisivanju izbora, rad Skupštine biće blokiran. S obzirom na ozbiljnost krize u kojoj se Srbija nalazi, organizatori protesta, a građani, svi smo kao jedan stali iza ovoga, blokirat ćemo ovu sednicu Narodne skupštine dok ne dobijemo odgovor o raspisivanju izbora. Verujemo da su izlaz izbori. I verujemo da će građani Srbije koji gledaju danas ovu skupštinu to razumeti. Verujemo da će razumeti da se sa nasiljem moramo trajno izboriti. Želite izbore? E, onda da znate da sa oduševljenjem prihvatamo tu vašu želju. Najveća poslanička grupa sa oduševljenjem je konstatovala tu vašu želju i pošto ste mene pitali, evo da vam ja kažem. Obavestit ćemo o toj vašoj želji i vladu i predsednika države i dobit ćete odgovor u najkraćem roku. Opstrukciju rada Skupštine kritikovali su poslanici vladajuće većine, kao i predsednik parlamenta koji je nekoliko puta opominjao opoziciju. Ovo što sada vi radite, Boro Novakoviću i vi Ćuto Jovanoviću, to je fizičko nasilje. To je fizičko nasilje. Šta to radite? S kojim pravom fizički gurate skupštinsko obezbeđenje? Ovo što vi danas radite je zapravo model šta ćete vi raditi sutra ako budete vlast. Iako neke od vas poštujem, danas mi je jasno šta su vaši planovi. Sednici je prisustvovala i premijerka Ana Brnabić, koja je, uprkos galami i zviždanju, govoreći o rebalansu budžeta, poručila opoziciji da neće zaustaviti napredak Srbije. Ne smemo da odustanemo. Šta god da radite, mi nećemo odustati. Šta god da radite, nećemo odustati. Mi ćemo se dalje boriti za penzionere, i za majke, i za decu, i za poljoprivrednike, i za naše zdravstvo, i za naše puteve. Možete da radite šta god hoćete. Mi nećemo odustati. Nastavak rasprave o pojedinostima predloženih zakona zakazan je za sredu, kada će biti izabrani novi ministar privrede. Na to mesto vlada je predložila aktuelnog direktora Novosadskog sajma Slobodana Cvetkovića.